konac ga na start. Ona ga za malo, za malo. Hop, hop, hop. Težak. Sve takmičar u bijelim timonima na pobjedička postolja. Ajde, Lazare! Dobra je borba bila kume, neka je se znači super. Noga mi, da je malo drugi neko sudio, možda bi dobio malo više šidere. Da, nije dobio, pa zato sam ja radim što rije. To tako ide obično. Od tega srpne samo sebe, znači sve. Svaka čast. Ajde, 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 radi, radi neki drugi stvari je možda dobro da je ovako, ali, ali dobro, dobro. U principu možda Srđe je bolje što je. Bolje, bolje. Bolje, vjeruj. Šido, šido! Sradi po njemu. Bravo, Lazar! Ovo je baš super bilo sako. Ali, ali da je, da mu je ovaj mali... Čupić upravo bio ovo. Dođe! Može pobeći. Koliko drži? Bravo Čupić. Ne, to, jebo, bočku vidimo ljudi. Jebo, jebo, što ću nije ovaj čuli. Da, da ga je okrenuo bio. Ajde, ja da ne bi opusti to, jebo. Ne reskiraj! Neka to! Aj, Lazare! Ne reskiraj! Mali levi uki goši. Moraš da uđeš! I slomi mu nogu. Skori mu nogu. Uki goši levi! Ajmo čupa! Ajmo Mio! Ajmo čupa! Sad kategorija. Odlično! Dobijemo dalje! Stop! Ajde, ajde! Uči! Bravo! Jedan radi Mio! Bravo, ajde! Ajde, još jedan! Još jedan slabo čupa! Ajmo čupa! Ajde! Posadi nam! Jebote. Eko sam ti ne reći.